A večeras za nas kuva gospodin Zoran Živković. Moraš da mi pružiš revanš. Gospodine Živkoviću... Morao da mi pruži revanš. Neću posle ceo Beograd da priča da kokoška bolje igra XOX od mene. Gospodine Živkoviću, u programu smo... Samo jednu partiju, brzo ćemo. Ajde, igraj. Dobro, ovo je početnička sreća. Igramo još jednu, ali ovaj put ozbiljno. Ko pobedi, on je bolji. Gospodine Živkoviću... Ajde sad, pileći mozgu, ko pobedi prva galaksije. Šta je, šta se šepuriš? Znaš šta sve ja moram da radim, a ti po ceo dan samo to igraš? Ja vas molim. Kukušku ćemo peći na 300 stepeni. Gospodine Živkoviću, molim vas...